When there's no one there to catch a fall. 3 foot tall. Like you're 3 foot tall. 3 foot. Ćao devojke. Ćao. Preživale smo i ovu utakmicu. Upravo se završilo 4. kolo Lige Mosta Zaječar za juniorke. Naš gost je bio odbojkaški klub Viner iz Bora. Rezultat je 3-2 u vašu korist. Recite mi nešto, kakvi su utisci posle ovako dobre utakmice? Pa prva dva seta su išla malo laganije, glatko, ali nešto se desilo tu na kraju drugog seta što nam je malo parametalo na stvari. Dobro. Treći set nam je bio onako mnogo bolje da se odigra. Kasnije u petom setu nas je prijem izvukao. I mislite da je to uticalo na to da dobijete današnju utakmicu? Da. Dobar prijem u petom setu. Dobro, recite mi, protiv Vinera ste igrale mnogo puta. Šta mislite o ovom timu? Pa, igrali smo dosta puta i vidimo i napredak od njih. Bile su dosta dobre sada. Bilo je teško, ali smo na kraju uspeli. Jeste. Gde igrate sledeće kola? Idemo u borbu. Dobro. Srećno u sledećem kolu i sve najbolje u vašim trenizima. Hvala.